reality zvezda Stanija Dobrijević ponovo se našla u fokusu medija nakon što je Mustafa Durčić, otac njenog dečka Asmina Durčića, Alibabe, izneo oštre kritike na njen račun putem društvenih mreža. Povod za ovaj sukob je bio njen komentar tokom emisije Elite u kojoj je telefonskim putem gostovala Nada Ružanji, baka učesnika Nerija Ružanjija. U ovoj emisiji Nada je podijelila emotivnu priču o pogibiji svog sina Borisa, što je izazvalo reakcije gledalaca, ali i komentare Stanije koji su se ispostavili kao problematični. Mustafa Durčić, kao otac učesnika Elite, nije mogao da prećuti Stanijin komentar. Na svom Instagram profilu on je izrazio razočaranje zbog njenog stava. Muškoluk više ne vredi. Jedna starleta koja je dosadno slušati priču koju mama Nada priča o svom pokojnom sinu je moje veliko razočaranje, poručuje Durčić, a mi smo upitali Staniju za komentar. Neću dati komentar na ovo. Darko, bio si tamo. Video si moju iskrenu reakciju kada je išao prilog pre nego što se ta žena uključila u program. Znaš da se do reklama skoro ništa nismo čuli i da jesam rekla to u reklamama i šta je tu loše. Još sam se izvinjala baki da ne shvati pogrešno, jer smo je nakon reklama bar čuli šta priča. I onda ova oštra velika razočaranja i odjave. Ajde bre, hvala situaciji toj što skida masku mnogima, tako da pusti još malo vreme da se svi pokažu, pa da kažem o svima šta imam. Ali za sada samo bih pustila sve da se pokažu, poručila je Stanija.